Raja, Arsa Gaming ovdje. Danas ćemo igrat FIFA 15, znači Orange Waffles mi je rekao da igram FIFA 16, a ja ću igrat FIFA 15, a nemam dovoljno memorije, pa vidite moj tim. Evo beze, neki botovi. Evo. Pa izvinite što ne ja, no da, kako mu ime? Zvuk, jel bi mi YouTube dao copyright. Hajde. Počne. Evo naši botin, levata, botova. Hajde. Hajde, šta je ovo? Izvinite. Da vidim, može li ovo? Ovo invalida. Eto. Hej, nema veze. Šta ćemo odigrati tu? Hajde jedno, molim. Tu. Play match. Ovi su dobri drese. Hoćete. Evo ga tekma. Naša lopta. Ajde, brže, brže. Tu majstore legendu. Tu, 1-0. Vidi ovo je. Boli glava. Hajde sad je nebitno. 1-0 za nas. Znači, one dvije reakcije što sam radio sam od dosade, ali nisam imao više šta snimat. Dream League i Sluru isto. I njega sam izbrisao, više ne treba mi. Sad šut. Dobar, korner. Od kontra. Ja nemam pojma ovo. Dobro. Hajde, odjeba. Koliko je FIFA bolja, Dream Liga boli glava. Ajde, brže, brže, ne. Dobra. Nemam što da pričam, buraz. Hajmo ovo najbolji igrač. Ivan Herenec, nešto tako. Ne. Naša lopta. Napišite u komentar da li želite još FIFA 15. Koliko? 29. minuta. 29. 30. Dobro. Ajmo do drugog gola, brže. 2-0. 2-0. Ivan Herenec. Hajde, brže. 2-0. Ajmo, šprint. Šprint. To da, dobra.
Sad, tješi ti iz puta. 3:0! Kolika golčina? Pa je, kako mu ime, Pavej. Kakva golčina u stativu. Šta je ovo? A replay? Aj, nebitan je replay. Razum. Idemo, njihova lopta. Sad će kraj prvog poluvremena. Moram brzo ići, ja nemam puno vremena. Dobra. Minuta nadoknade. Alo, ba, penal. Evo ga, kraj prvog poluvremena. Sad je njihova lopta. Fitano, Abraham se zove jedan. To Abraham kraj, pa. Ne. Šo je čudno igrat. Ja ne znam ili gledam offline ili online. Sine, dragi. Korner. Jednu tekmu ćemo odigrat. Sad idi sam. Ajde, brže, man. Tu imamo sad prostora da zakucamo golčinu. Gdje su? Ja, full. Ja nekom toliko... Nemam riječ, vjerujem. Ajde, brže, uzmite li tu loptu. Tu majstore legendo moja. Sad da raspalimo. Dobro. Dlaka falla. Šta je ovo, nekog izma? Kako smo i mi nekog izbjavati? Nikoga. Ovo je Safeta što ide. Četiri nula. Nemam riječ. Ništa ovo. Stani. Šta je ovo sad? Ajde igraj. Ajde, Abraham. To Abraham krajno. Ne, Ivan gubi loptu. Brže, majstore. Tu, pa vidi. Imamo do hat-tricka sad. Će brzo je kraj. Hat-trick. Deri, bol. 5:0 za nas. Ajde, Sanci. Šta je ovo? Znači, totalno odvalio sam ga od života. Šta radi? Jas. 85. minuta, 87. Još samo 1 minut. To full 2 minuta ima. Ama sam. Legendo moja. Eto ga je pobjeda naša 5:0. Ajde brže. No. Continue, koliko smo zaradili. Ajde brže. I ovo nisu. Ništa, je to bilo to što se tiče ove epizode. Ako ste uživali u ovoj epizodi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!